Dobrodošli u novi video. Nova avantura. Mi se odlučili danas da obiđemo jednu od jako zanimljivih, jako lepih lokacija južnog Kučaja. To je klisura Radovanske reke i samo izvorište reke. Inače, jedna od najčistijih reka Srbije, definitivno. A u prilog tome govori i prisutnost pastremke, što je indikator kristalno čiste vode. Voda bez hlora, azbesta, teških metala. Inače, izvorišta reke su zapravo 7-8 km uzvodnije odavde, kroz takozvani deo Žljebura, i jedno 7-8 km uzvodnije se nalaze potoci Žide i Bogdanov potok. Ta voda otiče kasnije kroz jedan deo koji se zove Suvaja Radovanska, ponire i onda potom izvire u ovom delu ovde. Kasnije u dužini od nekih 21 km otiče dalje i spaja se sa Crnim Timokom. Znači, ovo je jedna od najvećih ponudnica istočne Srbije. Ponire u dužini od nekih pola kilometara uzvodno od ove pećure. To je jedan deo izvorišta. Ovaj drugi deo izvorišta i jedan deo je presušio. Tako da ne znam kako je stanje, ali kada je viši vodostaj, kada se otapaju snegovi, kada su jake kiše, onda krene voda i ovdje da izbija. I to iz ove ovde pećure. Bude jako lepo, bajkovito, i kaskade budu onako baš jako lepe. Po nekim raznim istraživanjima od pre 40 godina otprilike, naučnici su puštali farbu na platovu Velike Brezovice. Fluorescentnu farbu, a se potom jedan deo ekipe se rasporedio po brojnim vrelima podnožja južnog Kučaja i onda su konstatovali da se nakon 5 dana oticanja i poniranja pojavljuje voda ponovo ovde, u ovoj pećuri. Tako da jedan deo izvorišta Radovanske reke, odnosno tih voda, potiče sa platova Velike Brezovice, a jedan drugi deo, jedna druga kraška oblast, kraška površ Bele vode, takođe ima neke svoje potoke koji se gube nakon par kilometara, podiru i jedan deo izbija takođe ovde. Dok drugi deo izbija na vrelima nadomak manastira Krepičevac i onda kasnije otiče takođe ka Radovanskoj. Tako da dobar deo tih voda gravitira ka Radovanskoj reci i Crnom Timoku. Dobar deo tih voda sa tog platoa. Tako da je to jedna mala zanimljivost. Inače, mesto fantastično, kao iz neke mitološke priče, jako je lepo. Potpuno divlji kraj, prebogat biljnim i životinjskim vrstama. Inače, jedna od većih staništa vukova, jedna od većih populacija. Takođe imam, prošlog puta kada sam bio sa jednom ekipom, kada smo gore išli platovom Belih voda, taj jedan kraški plato je ovde iznad, otprilike iznad ovih litica, pa tamo prostire se na nekoliko hiljada hektara. I onda smo sreli Jana Lopatara, tako da ih ima ovde baš dosta. A takođe i muflona. Mesto je relativno lako dostupno. Mi smo došli ovog puta kolima iz pravca sela Jablanica, moguće takođe iz Malog Izvora, ali iz Bogovine. Malo je lošiji put, ali je moguće doći. A drugi deo puta odakle se može prići jeste, kao što rekoh, srce Kučaja Brezovica,
I onda zatim, kao što pomenu, kroz Žljeboru i onda doći do ovde. Malo je lošiji put, sada mislim da je zatrpan nekim odrumom, tako da i nije moguće baš doći odatle i malo je rizično bez nekog dobrog terenskog vozila. Reka je nevjerovatna, jako lepa, kristalno čista, temperatura vode je možda ispod 10 stepeni. Kad god sam hodao ovde bos, noge bi mi utrnule posle par sekundi samo. A bekoći, pitkoći vode, to da ne pominjem. Blago kakvo retko koja zemlja ima. Radovanska reka.